koliko si puta pao na dno i pomislio da nema povratka nazad. Bićeš sam i zato nastavi da koračaš, nastavi da se boriš. Marku Nikoliću ovo nije prva humanitarna akcija. Pre 5 godina je trčao od Niša do Atine kako bi skrenuo pažnju i animirao javnost za pomoć bolesnoj Teodori iz Aleksinca. Akcija je u potpunosti uspjela, pa je ovaj mladi sportista nastavio i nedavno svoj uspon na najviši vrh Kilimandžara posvetio akciji Za naše tri. Ovoga puta svoju avanturu je nazvao Maraton za život, tokom kojeg će trajati akcija prikupljanja pomoći za lečenje 5-godišnjeg Maksima Milenkovića, koji boluje od izuzetno retke mutacije gena. Ovako, plan je da pretrčim pustinju Maroku, 1400 km, plan je da krenemo od Dahle do Marakeša i to će trajati jedno 15 do 20 dana. Ne razmišljam o tome šta može da se desi, idemo do kraja, daćemo se od sebe i to je to. Marko navodi da ne namerava da odustane, jer želi da ceo put pređe samo sopstvenim snagama i da testira svoje granice. Jedino društvo i podrška će mu u Maroku biti Marko Perović i Dušan Crnobrnja, koji će ga pratiti na biciklima i nositi opremu. Novosađanin Marko Perović je po profesiji kouč za lični razvoj i inače je posvećen pomaganju drugim osobama, a na Nikolićev poziv se odazvao jer mu se svideo plan i cilj akcije. Samo iskustvo, sam cilj jednog ovakvog, da kažem, poduhvata je bio dovoljno interesantan za mene, izazovan da pristanem, tako da idem da podržim njega, idemo da napravimo to za to dete. Prateći ono što radi Marko Nikolić, Beograđanin Dušan Crnobrnja je i sam osetio želju da bude deo neke ovakve akcije. Od uvek su me zanimali izazovi, neki veliki izazovi gde prevazilazim svoje granice, mentalne i fizičke, i bilo nekih akcija ranije, međutim uvek sam osjećao da treba nešto veće, veliko da odradim, da doprinesem. Za jedan ovakav poduhvat potrebna je fizička, ali i psihička priprema, kažu naši sagovornici, jer uslovi neće biti ni malo laki. Celokupan tok akcije Marko Nikolić će prenositi na svojim stranicama društvenih mreža. Tvoj život, tvoj put, tvoj san.